Dobar dan i dobrodošli u Brzi bioskop. Danas ćemo pogledati jedan akcioni film pod nazivom Wild Card. Udobno se smestite jer krećemo. Nick Wilde je oporavljeni kockar koji preuzima čudne poslove poput pratioca u Las Vegasu. Jedan od njegovih čudnih poslova je da pomogne bogatom maminom sinu koji ima problema sa ženom van njegove lige. On lažira scenu i dopušta klijentu da pokaže svoju muškost da bi devojka pala na njegov šarm ponovo. Sledećeg jutra Nick odlazi u kancelariju. Tamo mu priđe jedan mladić po imenu Cyrus kojem treba protekcija. On je veliki kockar i iako Nick odbija u početku, on prihvati zadatak jer je mnogo novca u ponudi. On odlazi na večeru gde mu prilazi čovek kojem je pomogao juče. Čovek uzbuđeno kaže da je Nickov plan uspeo i daje mu novac u koji je stavio dodatnih $500. Nicku je drago zbog toga, ali on ne prihvati dodatak. Uvek je dobro sarađivati sa Nickom i dok uzima piće, konobarica koja mu je prijatelj mu daje poruku od žene koja traži da on dođe kod nje. Holly, profesionalna eskort dama, je pretučena i ona ga zagrli. On se pita ko joj je to uradio, ali ona nema pojma. Nakon jednog klijenta ona je ušla u lift sa trojicom muškaraca od kojih je mladi čovek bio glavni. Oni su je odvukli u svoj apartman na takozvanu zabavu gde su je ponizili, napastovali i brutalno pretukli. Oni su je zatim izbacili na putu kod bolnice. Holly kaže Nicku da sazna ko su jer želi da ih tuži. Nick kaže da on nije detektiv i da je skoro nemoguće pronaći ljude u Las Vegasu, pogotovo u tom hotelu za koji je upozorio da ne ide tamo. Iako je odbio, njegova savest mu ne da mira, stoga on odlazi do hotela da vidi šta može otkriti. On je čovek sa mnogo prijatelja, među kojima je jedna sobarica koju pita šta zna o incidentu. Nick se sastaje sa njom kasnije u restoranu gde mu ona kaže da je čovek koji je napao Holly Danny DeMarco, sin poznatog gangstera. Ona upozori Nicka da je DeMarco veoma opasan i da bi ga se trebao kloniti. Nick nazove Holly i kaže joj da nije saznao nikakve informacije o napadačima, ali ona odmah prekine njegove laži te dodaje kako je DeMarco ponizio. Ona stavi Nicka u situaciju gde ne može odbiti jer samo ona to ume. Te večeri Nick pokupi Cyrusa i pokazuje mu Las Vegas zajedno sa svim luksuznim kasinima, sve dok ne odu u jedan. Nick mu pokaže stolove gde je minimalni ulog $100, ali Cyrus preferira one od 10, govoreći da je doživljaj bolji. Ovo je izgleda vrhunac Nickove karijere jer čuva momka koji se kladi sa $10 na kocki. Razočaran, Nick je siguran da ga niko neće opljačkati, stoga ga ostavlja. Nick poseti Holly i kaže joj gde se nalazi DeMarco, ali odbija da joj pomogne dalje. On je besan jer ga je lagala o tome da želi da ga tuži, ali ona zapravo želi osvetu. Holly želi to postići, pa makar morala staviti Nicka u opasnu situaciju, dok je on veoma slab na njene reči. Nick odlazi u hotel praveći se da je mafija boss Las Vegasa po imenu Baby, da bi se suočio sa DeMarco. On želi mirno rešiti celokupnu situaciju, govoreći da je on Holin mafija. DeMarco mu čak ponudi $50.000 zbog toga, ali ništa nije toliko jednostavno. On počne ponižavati Nicka, terajući ga da mu govori gospodine i također kaže da bi možda onda mogao ostati živ. Nick kaže da je iskren radnik i pokaže mu svoju karticu. DeMarco kaže svojim ljudima da ga se otarase i ovde Nick krene u akciju tako što jednom čoveku polomi nogu, drugog poseče karticom i udari ga u grlo, zbog čega DeMarco krene ne pucati, ali ga niko ne osvesti. Kada DeMarco dođe svesti, on i njegovi ljudi su vezani, gde je Holly također došla. Ona ga podsjeti ko je ona i ovog puta je došla pripremljena. DeMarco, koji je pre bio samouveren, sada skoro pa ne zaplače. On joj kaže za novac i ona daje gomilu novca Nicku, ali ona nije zainteresovana za novac. Ona mu daje isti tretman kao što je on njoj. Holly želi da joj kaže da je voli i ukoliko ne bude uverljivo, ona će odseći njegov visuljak. Ona želi da kastrira DeMarca, koji odmah počinje plakati i moliti za milost. Umesto toga, ona ipak uzme novac i odlazi sa Nickom. Napolju, Nick je savjetuje da napusti grad, jer će i on to morati uraditi. Pošto je Nick preuzeo rizik, a Holly batine, oni podele novac i odlaze svojim putevima. Sa svim novcem, Nick samo može uraditi
uraditi jednu stvar, a to je otići u kasino da bi zadovoljio svoje kockarske potrebe. On sedi za stolom gde ulaže $5 u blackjack i pogodi tačno 21, stoga odmah zameni čipove. Uskoro on osvaja $8000 i svaki put kad pobedi on podupla. Nažalost, smena radnika je gotova, stoga on pakuje svoje čipove i uzima piće, te zatim ugleda Cyrusa. On misli da mu se posrećilo sa dobitkom, stoga razmisli i odluči da testira svoju sreću ponovo. On odlazi nazad i ponovo kocka, ali ovog puta za stolom sa maksimalnim ulogom. Cyrus je tamo i potajno navija za njega. Sada sa gomilom čipova on pobedi ponovo i dostigao je cifru od preko $500,000. On govori Cyrusu o svom planu da napusti državu i živi život svojih snova. Njih se osjeća dobro i daje konobarici $6000, ali na putu do kase Nick odjednom dobija napad panike. On kaže Cyrusu da je $500,000 dobra cifra, ali da nikada više ne bi došao ovde, njemu je potrebno još, stoga nastavi da se kocka. Nick kocka $500,000 i svojih $25,000 koji je osvojio ranije na blackjacku. On dobija 17, dok radnik dobija 10. I kao na početku, Nick odluči da nastavi nadajući se da će pobediti. Nažalost, on izgubi i dodatno na to rečeno mu je da bi pobedio da je igrao pametnije, stoga izgubi sve. Nicku to ne smeta jer je izgubio samo 25.000. Nakon toga on odlazi do toaleta gde pijan pada u nesvest. Sledećeg jutra Cyrus otkriva da je on milioner i želi da ga Nick nauči da bude hrabar. On je došao u Las Vegas da ga upozna pod izgovorom da mu je Nick potreban kao obezbeđenje, samo da bi se sprijateljio sa njim. Cyrus mu može pomoći sa novcem ukoliko mu Nick pokaže kako da se ne boji života. Nick odbija govoreći da je juče bio bogat i da sada nema ništa. Novac ne može da mu pomogne jer će umreti u ovoj rupi. On odlazi u kasino gde dva Demarkova čoveka stižu da bi ga odveli do njega. On se prisjeća kako je izgubio sav novac juče i svoj bes iskalji tako što prebije ta dva čoveka. Još više Demarkovih ljudi dolazi, ali Nick nema nikakvu reakciju na to. On ih sve prebija sve dok se policija ne pojavi. Nick upoznaje Babya koji je pravi mafija boss Las Vegasa. Baby je dobio žalbu od Demarka koji mu je rekao da je Nick provalio u njegov stan, udario ga i da je ubio dvojicu njegovih ljudi radi kockanja. Baby odvede Nicka u prostoriju gde je Demarko i Nick kaže svoju stranu priče. Demarko je sam ubio svoje ljude kada je izašao iz hotela i da bi to dokazao, on kaže da je Demarko posekao svoj polni organ. Baby kaže Demarku da skine pantalone i dokaže da Nick laže, ali Demarko odbija. Oboje, Nick i Baby, počnu da se smeju, nakon čega Demarko odlazi ponižen. Ispada da su Baby i Nick zapravo dobri prijatelji, ali mu on ne može pomoći oko ove situacije. Nick odlazi do svog omiljenog restorana gde Cyrus takođe dođe i govori mu da odlazi. Naravno, on mu se zahvali jer mu je pokazao da se svako na svetu boji nečega. Da bi mu zahvalio bolje, Cyrus mu daje ček od $500,000 i avionsku kartu za Korziku, ali Nick deluje nezadovoljno jer će svakako biti ubijen uskoro. Oni krenu za njim i Demarko kaže da će dići ceo grad na noge samo da bi ga pronašao. Nick pokrije svoje uši i zamišlja svoj život, ali za to on mora da se smiri. On počinje da ubija Demarkove ljude koji su bolje naoružani od njega. Kada ih je sve pobio, jedino je Demarko preostao. Da bi mu pokazao svoju nadmoć, Nick pusti Demarka da ga udari nekoliko puta pre nego što ga dokrajči. Na kraju filma Cyrus insistira na tome da Nick prihvati njegov poklon, nakon čega ga Nick nazove dobrim prijateljem. Nick konačno odlazi iz Las Vegasa da bi otpočeo svoj novi život. I to bi bilo to za ovaj film. Nadamo se da ste uživali. Komentarišite šta mislite o njemu, a mi se vidimo u sljedećem klipu.